Ako govorimo o smanjenju, to zaista traži sad jedno malo ozbiljnije istraživanje, s obzirom na činjenicu kada prestaje evidencija ovih lica. Znači, može da prestane zapošljavanjem, može da prestane radnim angažovanjem na privremenim i povremenim poslovima, može da prestane preseljenjem, može da prestane, recimo, brisanjem se evidencije na njihov zahtev ili eventualno zbog nejavljanja. Ali čak ako bi gledali sve ove situacije, nije svaka radnja nije za navek. Jednostavno, ako počne radni odnos, on može i da se završi, pa da se lice opet prijavi na evidenciju. Ako govorimo o brisanju, recimo zbog nejavljanja, može da bude brisanje, što je definisano i zakonom, s tim da se to lice u roku od 6 meseci ponovo vrati na evidenciju, ukoliko ne nađe svoje zaposlenje. Znači, nije ništa crno-belo i nije ništa zakucano za sva vremena. U svakom slučaju, zato sam i dala podatke koji obrađuju godinu dana unazad, ne samo, recimo, poslednji mesec ili poslednje 3 meseca.